izuzetno mi je zadovoljstvo da vidim toliko mladih ljudi u ovoj sali. Dakle, grad Pirot je odvojio mnogo sredstava za vaše prvo angažovanje, da tako kažem, tu stručnu praksu, što je osnov da sutra položite taj stručni ispit i da nađete posao. Grad Pirot je odvojio negde više od 9 miliona dinara samo ovaj za stručnu praksu, a da ne govorim i o ostalim programima, što je sjajno i što govori o lokalna samouprava prepoznala značaj zapošljavanja, značaj zapošljavanja pre svega mladih, odnosno da im se pruži prilika, prava prilika da otpočnu sa, ajde da kažem, tom edukacijom, sa nekakvim poslom, da nauče posao i da poslodavac sutra definitivno prepozna vaše